pre svega, dobrodošli u Beograd i dobrodošli u Telegraf. Hvala. Vraćate se u Beograd svojim najvećim koncertom do sada ovde. Nekako ste u vrlo brzom periodu stigli od festivalske publike do svoje publike u Beogradu. Kada ste imali taj neki moment da ste shvatili ovo je sad naša publika, ne sviramo više festivale pa da je neki miks, već imamo svoju jaku fan bazu u Beogradu i Srbiji uopšte? Pa, sasvim iskreno, nama je prvi koncert u Srbiji bio pre 3 godine na Beer Festu i tad smo išli na Binu bukvalno bez ikakvog očekivanja. To je bilo nakon Eurosonga, ili tako? Da. I mi smo sedeli u backstage-u, radili neki intervju i čuli skandiranje kao Jokera, Jokera. I mi kao okej, cool. I izađemo na Binu i stvarno nas je dočekala neka praktično neponovljiva energija. Tako divna publika koja je stvarno pratila nas je u sve pesme. I tad smo videli, ljudi nisu ovde samo zbog onog jednog Eurosong hita, nego kao uzeli su si vreme i saslušali su muziku. I vrlo brzo nam je bilo jasno da možemo možda da ostvarimo neki taj svoj san vlastitog koncerta u Srbiji. I onda smo brzo i najavili nekoliko koncerata u Domu omladine u Novom Sadu i tako. Tako da, šta ja znam, mislim da nam je prvi korak na Binu u Srbiji pokazao da ovde ima neke ljubavi za nas. Da. I by the way, ovaj snimak iz Beer Festa je jedan od naših najboljih live snimaka, a i sad ima više od 100.000 pregleda na YouTube. Da. To je onda najviše, verovatno, od live snimaka. Da. Ovog puta, isto veče u Beogradu kad i vi, nastupa i Baby Lazanja, s kojim ste vi već nastupali ranije. Imate to neko isto evrovizijsko iskustvo, ajde tako da kažemo. Mislim da je pre nekoliko godina nije bila toliko česta situacija da dva mlada alternativna benda iz Slovenije i iz Hrvatske nastupaju, pa čak još isto veče u Beogradu. Da li mislite da to pokazuje da se nešto ozbiljnije promenilo na muzičkoj sceni, pogotovo kada su relativno mlađi bendovi u pitanju? Pa ja mislim da se desilo nekoliko različitih stvari. Jedna od tih je apsolutno da je internet uz Spotify, recimo algoritme, postao nešto što je opet ljudi bacilo u slušanje muzike koja je u nekim playlistama koji ne biraju sami, nego uđu i njoj muzika im algoritmično izbacuje neke nove stvari. I mislim da se malo mentalitet ljudi promenio u smislu otvorenosti / zatvorenosti za novu muziku. Svakako se sad u svetu baš popularizirao i K-pop i latino muzika i tako. Dosta ljudi sluša stvari u jeziku koji ne razumiju u biti. Tako da mislim da nam se malo menja mozak u smislu kao ne moram odmah da razumem šta su reči, kao imam internet i pročitat ću tekst, prevod i tako dalje. A druga stvar je ta da verujem da je internet isto ostvario tako neku predstavu toga da svi živimo u jednom svetu. Znači, nema više toliko te državne podele, nego smo državljani jednog sveta i jedino što nas deli je taj jezik, ali kao nešto što može da se prevaziđe. Tako da ja mislim da je publika dan danas mnogo otvorenija za nešto drugačije, plus imamo toliko materijala svako u svom jeziku, od bukvalno gde god dolazimo u ovom svetu, da mislim da nam je malo dosadno, tako da su neke te egzotične stvari postale neki kao mentalni eksperiment, malo neka vežbica za mozak, kao slušam nešto što mi nije totalno tu, pa moram malo da otvorim pogled. A sa Devitom ste, kad smo kod nečeg drugačijeg, objavili pesmu Supersonic. Pričali ste već da je ta saradnja išla nekako veoma lako, od poruke na Instagramu do snimljene pesme. Ono što me interesuje je koliko je saradnja sa Devitom možda uticala na to da vi izađete iz nekih sopstvenih muzičkih navika i da li ste usvojili iz tog procesa snimanja sa njim nešto što ćete možda da nastavite da koristite kada sednete da snimite naredni album? Malo, kompleksnije, duže pitanje. Ja bih rekao ovako. Mi jesmo nekako iz dva različita, recimo, muzička sveta i apsolutno smo različiti izvođači, ali tokom te saradnje pokazalo se da imamo vrlo sličan pogled na to kako se stvara muzika, a to je u smislu kao
neke vibre koja mora da bude oko toga. Znači, naravno, tehnički aspekt je drugačiji. Ali u studiju je bilo sve jako, jako organski, jako brzo, jako naturalno. Tako da, ja, majke mi, nisam osjećao uopšte Devita nisam ga prihvatao kao nekog, kao stranca u tom procesu, nego je vrlo prirodno ušao tu, bio je jako društven. Tako da je ta neka topla komunikacija malo razbila tu neku sliku, sad uopšte radimo neku saradnju. Baš je bilo onako kao malo drugarski smo se našli da napravimo pesmu i kao sad smo jedan bend. Nisam imao osjećaj kao featuringa, nego više kao nekog tog bendovskog momenta. Tako da, šta ja znam, mislim da nam je što se tiče toga procesa za budućnost otvorilo nama neku širu sliku na to kako u stvari, kako mora biti, kakva atmosfera mora da vlada u studiju kad radiš s nekim, jer je bila jako pozitivna. Da dodajem, ja mislim da smo se nešto naučili od Devita, ali u procesu snimanja video spota. I to. Jer to je za njega, mi smo snimali video spot 2 dana po 14 sati. I to je bio za nas i za njega prvi put da smo toliko dugo snimali. On je nama rekao da on kad snima video spot da to nikad ne traje više od 4 sata. Tako da ja mislim da je to jako dobar nekako advice za nas da u budućnosti, jer niko od nas ne voli baš da se snime video spote. Pogotovo kad je hladno, mokro, a uvek je iz nekog razloga hladno i mokro, ja ne znam šta je. Da li, evo sad imamo tu kao neku žanrovsku razliku, mada žanrovske granice se dosta i brišu danas. Čini mi se da Joker Out gravitira možda da radi pesme sa ljudima koji su drugog žanra. Koja bi bila neka osoba koja bi bila iz potpuno drugačijeg žanra s kojim biste možda voleli da snimite pesmu u budućnosti? Balkanski artist definitivno Senida. Mi ni nemamo sad trenutačno nijedan featuring sa ženskom artistkinjom, tako da to bi bilo jako cool. A ovako iz svetskog, pa ja mislim da bi sad mogli počnemo da nabrajamo dosta njih. Ali ovako od posljednjih nekih muzičara, meni se jako dopada Ray. Bruno Mars bi bio cool. Ne, možda još, mi smo dobri drugari sa eurovizijskim Fincom Karijom. S njim bi bila muzička saradnja najrealnija i još uvijek je on jako drugačiji artist od nas, tako da bi bio zanimljivo kako izgleda taj spoj muzički. Da se vratimo malo na vaš veliki koncert u Ljubljani. Svirali ste pred 17.000 ljudi. Nije bio samo koncert, to je bio, kako ste i sami nazvali, karneval. Da li je ovo bio prvi put da možda toliko, rekli ste 1,5 godinu dana radili na tome, da ste toliko učestvovali i u organizaciji i da ste možda shvatili da Joker Out nije samo band, već jedan možda sveobuhvatniji projekat, s obzirom na to da je jako veliki težak zadatak napraviti tako nešto? Pa to je apsolutno bio naš najveći projekat, bez pitanja. I u našoj pesmi Novi val refren ide kao vabljeni si na karneval, znači pozvani ste svi na karneval i činilo nam se da je tih 10 godina najbolje obuhvatio baš taj line, jer stvarno je karneval, znamo, ideš na onaj vlakić smrti, pa ideš gore, ideš dole, pa se malo vrtiš na ringišpilu i tako da svega toga je bilo tih 10 godina i za nas i za publiku koja je doživjela 10 godina života, isto tako s nama, promijenili su se ljudi. I kad smo došli do tog koncepta karnevala, počeli smo naravno da razmišljamo o tome, kakva će biti bina, to je jedno pitanje, išli smo dosta u taj cirkuško-karnevalski vibe, ali želeli smo da napravimo nešto više od koncerta i odlučili smo za celodnevno događanje i stvarno u 3 popodne su se otvorila vrata i ljudi su mogli ući na venue gdje ih je čekalo 50, mislim da, cirkusanata koji su imali neke cirkuške workshope. Imali smo frizera, crtanje, face painting, svašta nešto, karnevalske igre i tako, kao neki vašar u stvari. I bilo je tu ogromno posla. Tu je većinu tog logističkog posla preuzeo naš bubnjar, Jure, koji je sa našim Matejem, koji je, recimo da naš glavni suorganizator uz nas. Njih dvojica su bukvalno odradili sa još svojom ekipom
mislim ekipom od Mateja, fenomenalan posao i stvarno je sve bilo na mestu. A onda nam se desilo neočekivano, 2 sata pre koncerta, bubnula je bukvalno ona najveća oluja koju pamtimo u Ljubljani jer je trajala 2 sata. Ispadala se abnormalna količina kiše, duvao je prejak vetar, pucale su strele, tako da u nekom trenutku je postalo opasno i za ljude koji su bili tu u prostoru, tako da smo morali da evakuišemo 5 ili 6 hiljada ljudi. I baš je ceo koncert došao pod veliki upitnik. Imali smo krizni sastanak gde smo pričali o tome da koncert otkazujemo. Jer je sva struja bila pol metra pod vodom i naravno to je opasno. I 20 minuta pre nego što je prestala kiša, bila je doneta odluka sa strane ljudi koji se bave sa strujom da ako prestane kiša mogu da provere kakva je situacija, ako mogu da reše to na neki bezbedan način, da možemo da odradimo koncert. I sad u tom trenutku imamo prazan venue, ogromne nekih stvari ne radi, svima su nam pokrepavali telefoni zbog kiše, svi smo bili mokri kao miševi. I stvarno je bila kao neka apokaliptička scena, katastrofa. 1,5 dana, bukvalno smo svaki dan radili samo to i sad može bukvalno 2 sata kiše i oluje da ti to odnese. I eto, na kraju, da skratim priču, bila je doneta odluka da može, da su stvari bezbedne i mi smo izašli na binu, ja mislim tako, bez 1 grama stresa. Zato jer je bukvalno sve što se moglo izdešavati, izdešavalo se. I pre nego što izlaziš na takav koncert, budeš nervozan, razmišljaš samo da ne zeznemo ovo, da bude tehnika u redu. Bilo nam je apsolutno sve jedno. Jer kao sve je već otišlo po zlu i jedino što moramo je samo da izađemo jer mi smo samo gledali kako je iz nule 17.000 ljudi mokrih, prljavih od blata došlo, skandiralo napravila se neka takva energija koju ne možeš dobiti. Znači, da nije bilo te oluje, ja mislim da bi koncert bio 150 puta lošiji. Tako da sve se desi s razlogom. Da, izađe nešto dobro iz loše situacije. Videli smo i na snimcima da se taj koncert završio vrlo emotivno. Da. Ali ja sam htjela da se dotaknem i te oluje. Interesuje me kako se vi osjećate u momentu kad vrlo malo pred koncert vi ne znate da li ćete izađete na binu? Teško bi opisao, ne mogu ni da kažem da ja nisam osjećao nikakav ni strah, ni neko razočarenje, nego bukvalno jako si prazan. Na neki, kako se tome kaže uopšte, kao ideš u neki mod samo spašavanja. Znači, bukvalno mozak se isključi i samo tražiš racionalne načine da rešiš situaciju. Tako da sam bio u tom samom momentu baš bez osjećaja. Mislim da smo svi verovatno reagovali tako jer to je šok. Bukvalno je šok jer mnogo toga ovisi o tome. I zato se na kraju tako i završilo emotivno. Bukvalno nas se samo u nekom trenutku slomilo zato jer sve dođe iza tebe. I na zadnjoj pesmi smo internizirali osjećaj, uspeli smo. Uprkos svemu, uspeli smo i to je to. I ljudi su tu, pevaju, osjećaš ih, izvadiš one slušalice i to je najbolji osjećaj na svetu. Da li smatrate da je taj koncert koji je označio 10 godina benda, označio možda samo kraj prvog poglavlja Joker Outa ili sad sledi posle njega nešto potpuno novo? Pa nije kraj prvog poglavlja, nego kraj, ne znam, možda 10. 10. Da, ali sigurno nije posljednji. Verovatno neće biti skroz drugačije to što će se dešavati u budućnosti, ali svakako nam je uvijek u interesu da napravimo nešto novo, jer je to bitno za nas, da se razvijemo kao artisti i da pravimo nove stvari, tako da još uvijek bit će isti Joker Out u suštini, ali možda u samo malo drugačnoj obliki. Znaš to je no one knows my next move and neither do I. Ali to je najbolje. Da. Koliko vam se možda u proteklih 10 godina, počeli ste kao klinci, promenila definicija uspeha? Obično kad je bend nov, jedan od najvećih uspeha bude rasprodat koncert. Vi ste to odavno prevazišli. Šta je neka vaša nova definicija uspeha s obzirom na to da
treba valjda podizati lestvicu, jel, kako napredujete? Pa iskreno, ipak 10 godina nije toliko kratko vreme. Naravno, za artiste koji sviraju 40-50 godina, 10 godina je bio jedan relativno mali deo. Ali za nas koji imamo 20 i kusur godina, to je ono signifikantan već deo našeg kompletnog života, kamoli tog nekog, recimo, odraslog ili kreativnog. Tako da, uspeli smo za tih 10 godina da prođemo dosta nekih bina, da upoznamo mnogo nekih izvođača i iskreno ja bih rekao nakon svega toga da je najveći uspeh ostati zajedno. Ostati zajedno u nekom pozitivnom duhu, u tom bratskom duhu gde je jedina želja u stvari da se nastavi rad i da se nastavi kreativa. Jer toliko toga dođe i ode, a samo to je nešto što nekako možeš da održiš. Meni je u ovoj fazi, mislim da smo dostigli puno više od toga što smo u životu sanjali, iskreno. Tako da, što se mene tiče, ono može da se sutra završi, da nemamo više koncerte, sve. Kad bi ostao taj vibe da se mi još uvijek svakih toliko nađemo u prostoru za vežbe, da sviramo, da stvaramo tu muziku kao taj kolektiv, to je suština benda. I mislim da se pokazalo kroz istoriju koliko nekih uspešnih bendova je, ne znam, posvađaju se, raspadne se bend, I onda na kraju, naravno, ostane sve što se radilo, ali najveće bogatstvo, u stvari, uspeh je to da ostaneš zajedno. Nove pesme, novije, posljednje koje ste objavili, dakle Supersonic sa Devitom i Ocevi Sonca nekako su već označili eru posle suvenir popa. Da li nam te pesme ukazuju na to kakav zvuk možemo da očekujemo od Joker Outa na narednom albumu ili smo i dalje u onome da ne znate ni vi dok ne uđete u studiju? Ja mislim da čovjek, ja mislim da čovjek teško očekuje šta je smer novog albuma iz Supersonika i Ocevi Sonca. Jer su baš na kraj spektra za što je naša muzika, što je psychedelic rock and roll. Tako da ni mi ne znamo šta u stvari će biti sa novim materijom i novim albumom, ali evo, posle koncerta u Beogradu idemo svi zajedno u malo da se odmaknemo od svih i da pravimo novu muziku i nadamo se da bit će do sljedeće godine dovoljno materijala za novi album. Mislim da imaju jednu zajedničku tačku, iskreno, i to je mislim da ćemo ući u novi album, barem nadam se, ali recimo da Supersonic i Ocevi Sonca mogu pokazati na to, na neku malo bezbrižnost, na kao lagan pristup. Ja recimo lično ne osjećam nikakvu tenziju za stvaranje 4. albuma, dok za stvaranje 3. jesmo, jer je bio nakon Eurosonga i ogromno nekih očekivanja se stvorilo naravno i u publici, a i u nama samima i ono ne znaš tačno šta sad, kako bi sad sve te emocije preneo u muziku i bili smo dosta tenzični dok smo stvarali taj album. I ja verujem da će biti ta bezbrižnost koja je bila deo 1. i 2. albuma možda opet deo 4. Jer stvarno, šta se mene tiče, nemamo više ništa da dokazujemo, da pokazujemo. Dovoljno mi je nekih trofeja koji mogu reći evo to smo uspeli. Za nekoga ko stvara svoju muziku, ko je bukvalno od srednjoškolca došao do toga eto, da živi od toga i da ima ljude koji zove fanovi, koji slušaju njegovu muziku i bukvalno imamo ljude kojim ta muzika menja život na pozitivno, da smo dostigli svoj maksimum. Tako da ako uđemo u ovaj album sa mentalitetom da odradimo nešto što nama diže krila i vraća osmeh na lice, mislim da ćemo odraditi baš dobru stvar. A pre 10 godina ste kao klinci tražili mesto za svoj bend, sada neki drugi klinci pevaju sa vama na bini i možda ih Joker Out navede na to da oni požele da imaju svoj bend. Da li osjećate tu neku odgovornost i prema toj mlađoj publici koja vas prati i koja bi možda poželjela da krene vašim stopom? Pa ne bih rekao sad u smislu odgovornost kao da imamo osjećaj da moramo da budemo njihovi roditelji. To je odgoj dece je na roditeljima i na odgojnim sistemima.
ja mislim da je najbolje što mi možemo da uradimo je da kroz svoju muziku i kroz stvaranje širimo poruku o tome šta je u stvari bitno, a to je biti face to face sa ljudima, stvarati neke krugove koji rezultiraju u pozitivnim stvarima. Jako lako se danas izgubiti u negativi, toliko imamo negative oko sebe, puno lakše se uhvatiti za nešto negativno, zato jer možda u nama budi neka jača osjećanja, jer je sreću teško definisati. Možda imamo čak i neki sram pred činjenicom da kažemo da smo srećni, da uživamo, da nam je dobro. Tako da ako budemo mi oni koji instigiraju to da ljudi požele da uživaju u životu, da se druže, da nađu prijatelje, ljubav, kreativu, svoj smisao života, mislim da smo uradili sve na ovom svetu. I ako je prvih 10 godina Joker Outa bilo generacija ljubavi i nade, šta je nadalje? To pretpostavljam da ostaje, jer svakako bi trebalo da ostaje. Gde vidimo Joker Out u narednih 10? Gde Joker Out vidi sebe u narednih 10? Pa, šta ja znam, ja mislim, sigurno neće biti toliko ludo kao što je bilo u prvim 10 godina. Sigurno neće. Ne, neće biti, jer mi polako smo, mislim, mi smo odrasli s tim bandom, tako da sada nekako smo odrasli i ja mislim da je sljedećih 10 godina to kako Joker Out izgledaju kao odrasli ljudi, jer do sada smo bili još klinci, možda ćemo još dalje biti klinci u našim glavama, ali sad mislim da iza nas možda život postane malo realniji i malo sporiji, što nije ništa slabo. Ali ja stvarno ne znam šta to u stvari znači za naš band. Možda imat ćemo više vremena za stvarati muziku i da nekako probamo sprocesirati to što se je dogodilo sve u posljednjih 10 godina i da nekako to sve manifestiramo u novoj muziki koja je onda za nas i za ljude nekako katarzična. To bi bilo to. Hvala vam puno što ste govorili za Telegraf. Ostavljam vam još samo da pozovete svoju publiku na svoj koncert u Luci Beograd. Hvala prvo tebi za ovaj super intervju. Ništa ljudi, ako vam se čini da 23. augusta nemate ništa pametnije da radite nego da baš uživate, onda dođite u Luku Beograd, sviramo Joker Out. Nakon dosta nekog vremena, nakon godinu dana smo opet u Beogradu. Naš najveći koncert do sada, open air pod zvezdama, da nekako zaokružimo ovo divno leto koje je iza nas i ništa, stvaramo neke nove uspomene i volimo se zauvek.